Ćao! Kao što sam najavio, danas još jedno nefiltrirano, nepasterizovano pšenično pivo i to Benediktiner Weissbier. Švabe, šta da kažemo, nisam mogao da dođem do ove, kako se zove, flaše, staklene ambalaže, već, eto, konzerva. Ali mogu reći da ovo pivo isto sam probao pre nego što, evo, sada snimam video i mogu reći da mi se dopalo. Šta ovo pivo sadrži? Ovo pivo sadrži vodu, ječmeni slad, pšenični slad, hmelj i kvasac. Znači, bukvalno ono što bi jedno pivo trebalo da čini. Kaže, product of Germany, znači proizvod, nemački proizvod i jednostavno jako mi je drago što sam naleteo na ovo pivo, inače isto sam ga uzeo u hipermarketu u Novom Sadu. Jako mi je drago što sam naleteo na ovo pivo iz razloga zato što ja jako volim pšenična piva, tako da mi je ovo bio jedan plus. Da ne bi davio više, otvorim ja ovo pivo pa da vidimo o čemu se radi. Pošto je onako nefiltrirano, ono je i... Ovo, znate kakav miris? Gledajte penu. Citrusna nota, aroma. Osjeća se taj slad, osjeća se i pšenični i ječmeni slad. Ima tu nešto onako isto začinsko, jako lepo. Mutna, zlatno-žuta boja. Onako, tamnije zlatno, u stvari više onako narandžasto žuta boja. Prelep miris. Da, pazite penu. Znači ona prava kremasta. Prava penasta. Prava kremasta. Da probam ovo pivo, da vidimo o čemu se radi. Živeli i u zdravlju. Ima, osjeća se odmah blaga gaziranost, jako prijetna. Taj sladan ukus je prisutan, nije sladak, sladan. Pun ukus. Osjeća se ona kao kora od pomoranđa. Ima tu i taj još neki začinska nota koja je prisutna. Izuzetno kvalitetno pšenično pivo. Ne znam s kojim pivom da uporedim ovo pivo. Tu je po peni onaj nefiltrirani staropramen, onako gusta, lepa pena. Ovaj šmek jednostavno ne može da se ovo je
mešavina nekoliko piva. Tako da jednostavno nije ni kada probate, nije ni klasično pšenično, mislim po ukusu, mada jeste. Osjeća se ta sladna nota, ali nije slatko. Jednostavno, tu je prisutno, ali vas jednostavno iznenadi kada shvatite da to nije prava, onako ona slatka, sladna nota, već jednostavno je tu, sad kažeš mnogo filozofično, ali stvarno ne mogu da ga, ne znam kojim rečima da opišem ovo pivo. Bukvalno, ajde da krenemo ponovo. Kada uzmete taj prvi gutljaj, jako lepa gaziranost, blaga, fina, ništa drastično. Dok pijete, ulazi vam onako, imate taj začinski ukus u ustima, koji je prisutan, jer dok dišete i dok vam se, kako se zove, kroz nozdrve ulazi miris ovog piva, imate taj začinski, taj kao karamfilić. Posle toga javlja vam se u ustima ukus one kore od pomoranđe. I bukvalno daje tu citrusnu notu ovom pšeničnom pivu. Nije ono kao klasično pšenično pivo kada ga probate i kada vidite, pa ima onu notu, da kažemo, baš pšenice, već je ovo poprilično nadograđeno pivo. Rešio sam da izbacim tako subota i nedelja, jer nekako mi je najlakše. Jer je vikend, pa može da se ukomponujem zbog posla i zbog svega. Nadam se da prošli video da ste dobili iz prošlog videa ono što ste očekivali. Ja sam bukvalno rekao ono što mislim. A evo sada, znači, ima još jedno pivo. To pivo traženo je da se proba i rekli su i u komentarima još pre, možda čak i godinu dana, su rekli da je to jedno od najboljih piva iz te pivare. Neću da otkrijem koje je pivo, znači sledeće subote je ono na repertoaru, pa strpite se malo. I njega sam isto nabavio u, kako se zove, u hipermarketu u Novom Sadu. A sada da napravim jedan rezime ovog Benediktiner Weissbier. Malo me kolje taj nemački. Znači, Benediktiner Weissbier, kako li se to izgovara, Boga pitaj. Ali nema veze, dobro pivo. Zbog piva ima da lomim jezik. Nije problem. Ajde, pena. Znači, od samog sipanja pena prisutna, perfektna, boja, tamno naranđasta, ajde tako, naranđasta boja, mutna, zato što je pivo nepasterizovano, nefiltrirano, gledajte, kremasta pena, lepota. Miris predivan, ima tu citrusnu notu, taj začinski deo, osjeća se i slad, taj sladni miris, a ukus blaga gaziranost,
jako lep osjećaj, taj sladni, ali uopšte nije to slatko. To je ono što sam vam objašnjavao. Sladno, a uopšte nije sladno, nije slatko, već je, samo imate jako lep utisak tog ječmenog i pšeničnog slada koji su tu prisutni. Tu se javlja i ukus te kore od pomaranđe, onako jako fina, lepa, ta blago citrusna nota, kao i taj začinski, isto karanfilić je u pitanju. Izgleda da je taj karanfilić dosta prisutan kod tih pšeničnih piva, možda zbog tog, kao što sam malo pre rekao, malo onako čudnijeg ukusa, pa to onako da prikrije i jednostavno da napravi to pivo pitkije. To je neko moje mišljenje skromno. Ali kod ovog piva, ovo pivo je onako baš product of Germany, što bi rekli, nemački proizvod. Neću više da davim. Jednostavno, kako je ono volim da kažem, ostajte mi zdravi, veseli, nasmijani, pite pivo i to Benediktiner Weissbier, jedno odlično pivo koje morate da popijete, morate da probate i to pod hitno. Ima i, što kažu, dunkel ili ti tamna verzija, ja nisam na nju naišao, ako naiđem, uzet ću i nju, ima i bezalkoholna i tako dalje, ali jednostavno o tom potom. Kako je ono, volim da kažem, koja je ono najbitnija stvar? Ljubite vaše najmilije. Nema ničeg bitnijeg od toga. U to ime, živjeli i u zdravlju.